Ništa opasno nećemo raditi, već pravimo nešto vrlo slatko, a to je tart sa karamelizovanim bananama i čokoladom. Zvuči dobro i sad ćemo vidjeti da li jeste. Pravimo svi zajedno sveopštu radost. Krenut ćemo od testa, odnosno od kore za tart, a potom prelazimo i na fil i na karamelizovane banane i sve ostalo što tu već ide. U činiju stavljamo 200 grama narendanog maslaca. Zašto je naredan? Zato što je potrebno posle sve to tako da rukama mesimo, pa će nam biti svakako lakše. Sobna temperatura, jer kada narendamo onako dok je iz frižidera još tvrd, čim ga narendamo, on se već otopi, odnosno omekša. Uzmemo brašno, 400 grama, dodamo maslac, sve ovo radimo rukama, tako da ne možemo ništa da pazimo. Opa. Pa ćemo malo ovo da promešamo. Zatim dodajemo dva jaja, ali ne cela, već samo žumanca. Dakle, dva žumanca, mada bih ja stavila možda i tri, jer ako su jako mala jaja, onda mi bude malo. Odvojite belance i samo žumance. Fljus! I još jedno. Opa. Upade. To. I u sve ovo dodajemo i vode, oko 6 velikih kašika vode. Trebalo bi biti dovoljno. Malo soli. Malo, ne mnogo. U sve ovo. I sada mešamo. Ja ću da dodam još malo vode, pošto mi ovo nije bilo baš dovoljno. Tako da nije 6 kašika, već 10. Sami stavljajte u stvari po potrebi. I kad ovako pred kraj, već sve sjedinjeno. I onda uzimamo malo brašna, stavljamo ispod da razvaljamo naše testo na meru koja nam je potrebna. A to je ovako ove veličine. Neki krug da napravimo. Vi naravno pravite čemu hoćete, ali trebalo bi da bude okruglog oblika, jer je onda lepše i slađe. Opa! Tako. Razvaljamo naše testo. Kad je otprilike po tepsiji gledamo, to je to. Podmažemo dobro tepsiju i sa strane obavezno, da može lepo da se odvoji. Potom prespete malo i sa brašnom. Tako, i onda prebacujemo lepo koru ovako na sredinu. I sad ćemo ovaj višak gore skinuti viljuškom, jer kad izvadimo kasnije naš tart, bilo bi lepo da nam bude ravan. Ako imate onu divnu tepsiju reckavu sa strane, to će biti još lepše, ali može da posluži bilo koje u suštini. I onda uzmemo nož i sečemo da bude lepo ravno. Evo ga. To je to. Skinemo višak. Možete posle tim viškom nešto da ukrasite od ozgo ako želite, ako ne, nema veze. Dobro, spremno nam je testo i ide da se peče u rernu na 180 stepeni 20 minuta. Ovde nam je jedno gotovo, izlazi. Evo ga, tu je, ali će sačekati prvo da ga lepo popunimo. Čime? Prvo u tiganj stavljamo šećer, napravimo neki blagi karamel. Jedna kašika maslaca, sve to zajedno, da se istopi. Taman dok se ovo topi, ja ću da ogulim dve banane. Toliko nam je potrebno za ovaj kolač, za ovaj jedan tart. Prepolovimo ovako na pola. I zatim stavljamo ovde, samo da malo smanjim,
da se karamelizuje. Bananice lepo uvaljamo u ovaj šećer i maslac. Malo propržimo sve zajedno. To bukvalno treba nam nekoliko minuta. Malo s jedne strane, malo s druge i to je gotovo očas posla. Odlično. Banane su nam spremne, karamelizovane. Sačekajte sa strane, jer na red... Aha, dolazi Fil. Malo ovde sve vruće. Fil, tako što ćemo uzeti 300 ml slatke pavlake, 300 g crne čokolade, evo ga, i dve velike kašike karamel sosa, evo ima i tu, ima i ovde, mogu da stavim potpuno sve jedno, može biti ovaj gotovi. U sve ovo dodat ćemo u ovaj fil, ovaj krem koji pravimo, tri velike kašike ruma. O, to je otprilike tako. Sve se ovo meša. Mmm, kako lepo miriše na rum. U stvari sam možda najbitniji detalj zaboravila reći, a to je da je ovo start sa karamelizovanim bananama i rumom i čokoladom. Mešajte samo brzo da vam ne zagori. I gotovo je. Skidamo sa šporeta i prvo ćemo ovom čokoladom da malo ovde prekrijemo dno. Samo malo, ovako. Kad smo prekrili dno, dodajemo banane. Doćete moje lepe bananice. Opa, tu. Složimo ih unutra. Sad su vruće pa ne mogu baš prstima. Svuda ih stavimo pomalo. I ne znam odakle mi ideja da ne povećam broj banana, pošto uvek mi bude malo. Tako da, umjesto dve banane, odmah dodajem u recept 4 banane. Tako da ima što više. Naravno, ne mora sad biti svuda banana. Bude onako okolo malo i čokolade, ali ja volim da ima. Bolje viška nego manjka. Zatim, uzmemo još malo karamel preliva. Ovako sve to, hopa, prelijemo banane. I zatim dodajemo ostatak čokolade, odnosno ovog čokoladnog fila, koji posle kada se ohladi bude božanstven, mek. Odlično. Sve lepo ovako utapkajte na sve strane, da bude ravnomerno, samo lagano. Kako miriš ovaj rum? I sada ovo prvo ostavimo da se ohladi na sobnoj temperaturi, a zatim stavljamo u frižider 4 sata. Treba potrebno da se stegne. Dakle, ne možete ovaj kolač kao što inače, bar ja imam običaj da čapnete, bar malo dok se ne opusti. Ovaj mora da stoji u frižideru 4 sata pre nego što uzmemo da ga jedemo. Ali je zato jedan ovde već odstajao 4 sata u frižideru i spreman je da se proba. Hajde, kolačić moj mili. Sve mi je ovo sada višak, jer mi je ovo omiljeni trenutak kada skidamo ono što nam više ne treba. Pogledajte kako je lijep. To je naš tart koji ćemo sada i da isečemo i stavimo na tanjirić da vidite kako izgleda i iznutra. Lagano zasecite i na drugu stranu. O, karamel već izlazi napolje. Evo ga. I da ga izvadimo. Sad ćemo lepo da ga... Evo ga. Kakav je. Sve ovo bananice, da li možete da vidite sa strane od ovog karamela? Evo ih, tu su unutra. I sada dodate još malo šlaga, ako želite. Onako čisto da se nađe. Ako ne želite, pa i ne morate. A, tako malo. Na vrh. Malo više. I naš tartić je spreman da se jede.